Era, 9 sati 43 minuta, dobro jutro, želimo još jednom, evo kraj jutarnjeg programa i nekako najlepše za kraj, tako je normalno i da bude. Mi smo najavljivali pa čitave dve nedelje, ja mislim ovako makar i delili ulaznice za treći Automoto Fest, popularno sajam automobila u Nišu, mnogo vas se javljalo, veliko zadovoljstvo je naše bilo da čujemo mnoge od vas koji se iz regiona javljaju, posebno ne iz Niša, koji su rekli da će doći. I svakako da su došli na Automoto Fest. Meni je prosto neko, evo što kažemo, razgovor sa gostima, žao što sam samo jezom stigao da odem, verujem da su se mnogi vraćali po drugi put. Malo sumiram utiske održanog poslednjeg Automoto Festa, dakle u petak, subotu i nedelju. Ovoga jutra sa nama Ana Jovanović, PR City Marketing Centra, dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našli. I laureati ovogodišnjeg sajma, Marko Mitić ispred Mitić kompanije BMW-a, dobro jutro, dobro došao. I Ivana Krstić, ajde sad, kako to? Najlepša hostesa Automoto Fest, je li tako? Pa da. Najlepša devojka u konkurenciji, mnogo lepih devojaka, boga mi, ovo je jedna titula koju nije bilo lako osvojiti, ali zasluženo, definitivno. Verujemo da sada imali ste ovako juče onaj dan da odahnete malo, pa se evo sada vidimo jedan dan kasnije da sredimo utiske. Jeste, imali smo jedan dan za odmor, ako može tako da se nazove, pošto smo mi već juče sumirali utiske vezano za sajam automobila koji je održan u Nišu. Kao eto, u ime City Marketing Centra organizatora mogu slobodno da kažem da smo mi zadovoljni iz razloga što smo, eto, prateći medije, saznali, inače preko jedne beogradske agencije Real Time Clipping, kojima se ovom prilikom i zahvaljujem, saznali smo da su i izlagači, a i brojni posetioci koji su došli na sajam zadovoljni onim što su videli, a naravno izlagači su zadovoljni sa svoje strane, tako da mi kao organizatori u potpunosti možemo da kažemo da smo, eto, i mi zadovoljni baš zbog toga što je cela priča uspela oko sajma. Drugačije izgledalo u neku ruku, uvek kažem iz godine u godinu ponuda bogatija, uvek se pomeri ona granica za jedan korak, ona lestvica. E sad ove godine se tako poklopilo da budete i prvi u renoviranih haličara. Naravno, mi smo na ovaj način, slobodno mogu da kažem, i kao City Marketing Centra, naravno i sajam automobila, ušli u jednu neku novu istoriju grada Niša iz razloga što smo prva manifestacija koja se održala u renoviranoj hali Čair. I drago nam je zbog toga, naravno, dosta posetilaca je došlo da pogleda i halu uz lepe automobile, a i ceo taj prostor, evo vidimo sada i kadrove sa sajma, ceo taj prostor je ovako bio mnogo, mnogo bolji i inače sam sajam je dobio na značaju zbog celokupne te priče. Evo da gledamo kadrove sa sajma, nastavljamo priču. Marko, kako idu vaše pripreme otprilike za jedan sajam, koliko vama znači ovako, vi ste inače ovde funkcioniše vaša kuća, ali da se ovako posebno predstavite kada tu budu i gosti iz regiona i opet mnogo ljudi u jednom danu dođe i obiđe evo i vaš stand. Znate kako, mi smo puno toga uložili ove godine, ovaj sajam, i pripreme su trajale zaista dugo, recimo jedno 30 dana pre početka sajma je počelo ono planovanje šta ćemo da radimo, šta ćemo da stavimo, da se razlikujemo od ostalih. Naravno, taj trud i sve to što smo uložili, naravno, se i isplatilo i dobili smo taj rezultat koji smo, ja mislim, realno očekivali, zato što smo naš štand se zaista za nijansu odvajao od konkurencije. Je li ovo sada do najlepših automobila, do najlepših devojaka na vašem štandu, ali verujemo da je nešto i do menadžmenta i ideja dodatne neke organizacije čitavog dizajna? Naravno, znate kako, BMW je takav brand koji zaslužuje samo najbolje i on ima svoje visoke standarde koje morate poštovati. Ovaj posao ili radite kako treba da radite ili ga ne radite uopšte. Mi smo zaista to odradili kako treba da odradimo. Imali smo lepe devojke, imali smo lepe automobile, imali smo lep štand. I onda je rezultat bio neizbežan. Ivana, na kom si ti štandu bila? BMW. Zašto li pitam? Sjajno, ovo je sada lepo, jer ovo nije bio izbor, nije sada ono budete tu pa se prijavite, znači ti si bila tu da radiš svoj posao, da. Naravno kao i drugi devojke, ovo je bio nekakav spontani izbor i možda baš dodatno evo, lepota u tome, pretpostavljamo negde da ti prija, jer tamo naravno su bila sve lepe devojke. Naravno, iskreno, stvarno nisam očekivala, ali naravno da mi je bilo drago kada sam čula. Kako je bilo tokom ova tri dana, je li naporno, to nikako nije lako, ovako stojiš pored automobila, ono što se kaže, lepo se slikaš, ali dođu ljudi pa pitaju, je li bilo nekih originalnih pitanja od onih da li ide devojka uz automobil i tako? Ne, nije bilo toga, ostao sam jedno novo i lepo iskustvo. Jel si morala sad ti da naučiš, jesi imala neki svoj model uz koji si bila to tako raspoređeno? Da. I ti sad moraš ono, znaš performanse sve kako to ide? Da.
Pa dobro, koliko je ovakav, ajde, angažovanje nekako značajno, ajde da kažemo, za bilo šta, za bilo kakve, ajde, drugačije aktivnosti, evo, ano, sada PR management, znači ti si ovde, predstavljaš se, videte ljudi, jel možda planiraš, ajde, neku takvu aktivnost, da kažemo, u budući? Pa ne, nemam nikakve planove što se toga tiče. A dobro, ko zna, možda će biti, nemoj dva puta da kažeš. Kakve, šta kaže statistika ove godine? Mi, prvi vizualni utisak i ovako uopšte neki utisak jeste da je zaista bilo posećeno, vi znate i brojke. Jeste jako bio dobro posećeno, ovako preliminarni neki rezultati, da kažem, pošto još uvek radimo na tome, da imamo pravu informaciju, ali negde preko 35.000 posetilaca smo imali ove godine, što je nešto više u odnosu na prvi put, a nešto malo manje od prethodnog sajma koji je trajao 5 dana, verovatno je to i ta razlika, pošto je ovogodišnji trajao 3 dana. Međutim, ceo taj sajam i ceo sajam je dobio na značaju, naravno, i pratećim manifestacijama dodele nagrade za najlepši štand i naravno dodele nagrade za najlepšu posetu sajma. Mogu samo da dodam da je ovu statuetu cara Konstantina najlepšem štandu Automoto Festa 2011. uručio direktor turističke organizacije Niša Vladimir Jovanović, a naravno i predsednik gradske opštine Medijana, gospodin Dragoslav Ćirković, je bio tu u nedelju kada smo proglasili najlepšu posetu. On je takođe i Ivan je uručio ovu statuetu carice Teodore. Tako da te prateće manifestacije dosta doprinose i celokupnoj ponudi sajma i oplemenjuju celu tu priču. Znači da ne bude samo komercijalnog karaktera, prodajno izložbenog, nego da eto da imamo i neke druge manifestacije koje su ovako interesantne, naravno i posetiocima, a i izlagačima. Kažem, opet se pomerila malo granica i u kvalitetu organizacije. Sad, ukoliko je neko sumnjao, ono pre 3 godine kada smo krenuli sa čitavom pričom, City Marketing Centar, Televizija Zona bilo od početka uz vas, sada su već razvijene te sumnje da zaista u Nišu može da se organizuje kvalitetan sajam automobila. Naravno, Niš je stvarno veliki grad i potrebna mu je ova manifestacija, mi pričamo to od prvog puta. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Televiziji Zona na tome što nas je podržala od prvog sajma, inače oficijalna naša televizija. A inače, po brojnim komentarima posetilaca, svi su oni za tu varijantu i svi su srećni što je u Nišu organizovan sajam automobila i što Niš ima tu ponudu i tu mogućnost da ljudi iz Niša i okoline, naravno, pošto je ovo sajam koncipiran za jugoistok Srbije i za Niš, znači za bukvalno sve naše građane i žitelje jugoistočne Srbije, da imaju na jednom mestu ovako jedno lepo i veliko dešavanje. Inače, imali smo naravno i prelepo svečano otvaranje, evo mogu da pomenem i goste koji su bili kod nas. Inače, gradonačelnik otvorio naravno sajam automobila, pošto je i sam sajam pod pokroviteljstvom grada Niša. A od gostiju, ne pomenuću da je tu bila Draga Džinić, naša ovako mlada nada, učesnica realitija, odnosno emisije Ja imam talent, pardon, koja je bila 4. i ovako svojim nastupom je oduševila i posetioce na svečanom otvaranju koje je bilo u petak, a naravno i UMS škola za talente, Pinkova škola za talente, njihovo odeljenje ovde u Nišu, i mladi talenti iz Niša su svojim pevačkim i plesačkim umećem ovako malo razgalili posetioce i medije, to je ovako baš bilo simpatično. Naravno, sve se to može vidjeti i na zvaničnom sajtu sajma www.sajmautomobila.nis.rs, a i na naravno portalu www.cityofniš.rs, našem zvaničnom informativno-oglasnom portalu grada Niša. Sad ovako, kad pričamo o automobilima, pričamo o BMW-u, zaista je sjajno distribuirati jedan ovakav brand, ugledan svud u svetu, evo sada najlepši štand, pa i najlepša hostesa na vašem štandu, ali s druge strane, koliko je teško baviti se ovim distribucijom nečega što je jako puno košta, i to u Srbiji, a posebno sada je u Srbiji, na jugu Srbiji, znamo recesija nekog automobilskoj industriji u svetu, kako se to kod vas i odražava negde na vaše poslovanje i kako to ovih dana ide u poslednje vreme, da kažem? Znate kako, vrlo je teško ući u priču i raditi ovako veliki brend kao što je BMW. Nekom sa strane bi se učinilo, to je sjajno, to sve glamurozno deluje. To zahteva puno standarda, puno ulaganja, to mora biti na maksimalno visokom nivou. Mitić kompanija planira izgradnju novog objekta koji se nalazi preko puta OMV pumpe, znači pored veterinarskog zavoda. Sledeće godine, na marta mesta, počinjemo izgradnju velikog servisnog centra od 2500 kvadrata, znači po najvišim standardima BMW-a za 2014. godinu, tako da bez takvog objekta i bez tih ulaganja nije moguće raditi ovakav posao.
zaista mi smo dugo u BMW-u, mi smo od 2002. godine potpisali ugovor za serviserstvo, zatim 2004. smo krenuli prodaju kod tadašnjeg uvoznika, onda smo 2007. prešli sa Deltom, potpisali ugovor. Ja bih evo javno želao da kažem, pošto ima ljudi koji demantuju priče i pričaju kako Mitić kompaniji je izgubio licencu za servisiranje, za prodaju, ja ovog puta javno kažem, mi nikad nismo prekidali ugovor, znači od 2004. nadalje Mitić kompanija je zvanični dealer BMW-a, to se može vidjeti na BMW-ovom sajtu, na sajtu uvoznika, znači, tako da, eto, zaista želim da kažem, znači, više da mi je preko glave da se takve priče pričaju i neki ljudi koji nas možda ne vole. Dobro, vjerojatno kada zastupate najbolje, pazite, to je konkurencija tako je velika, tako da radi tu sujete, pretpostavljam, uvijek među najboljima. Naravno, da. I stvarno bih želeo se zahvalim i organizatorima sajma zato što smo se pozvali da učestvujemo, vrlo smo zadovoljni i organizacijom i svemo što se dešavalo ovih dana u hali Čair. Naravno, voljeli bismo da imamo i bolji prostor, možda i veću halu i da imamo veći štand i da pokažemo to što BMW ima. BMW zaista ima puno modela, mi smo ove godine predstavili 4 automobila i jedan motocikl. Odlučili smo se da idemo na te automobile koji su onako malo prodavani modeli u Srbiji, mada je puno ljudi došlo na štand pa pitali gde je nova šestica, pa gde je nova sedmica, pa gde je Z4 i ostalo. Mi se ovom prilikom izvinjamo svima, zaista imali smo ograničen prostor i to što smo stavili, to su automobili koji se traže i koji su najprodovaniji u Srbiji što se tiče BMW-a. Drago nam je da ovo funkcioniše, uprkos krizi, kažemo velika kriza u toj automobilskoj industriji, mada kod nas kriza i inače, pa to možda nas nije toliko drastično pogodilo. Pa je ovako, Vlado, velika je kriza, to jeste tačno i automobilska industrija je dosta pogođena što se tiče prodaje novih vozila, mada se borimo, pravimo nove akcije, neke, da se razlikujemo malo od drugih, napravili smo jednu akciju Umbrella, ona je podržana sa 5 stavki, jedna stavka je produžena garancija od 2 na 4 godine, druga stavka je besplatno održavanje za 4 godine, treća stavka je specijalni uslovi finansiranja preko BMW banke, četvrta stvar je mogućnost otkupa vozila staro za novo i peta, možda najvažnija stvar za klijente je besplatan kasko za prvu godinu. Evo, svi razlozi da svrate do vas ljudi, da se zainteresuju, jeste da su to možda ovako malo skuplji modeli, ali ima povoljnosti u svakom slučaju. Ivana, čim se ti baviš inače? Studiram. Studiram kriminalistiku. Pa dobro, to znači možeš da pomogneš jednog dana ako ovi BMW-i budu najugroženiji tamo, ili tako? Ali zašto se ne obriši u kompaniji? Evo, možda čuju ovo ljudi, gde ono beše sedište? Nije Mihin, Študrkite, ne? Frankfurt, Mihin. Mihin, jeste, ipak Mihin. To je ona zgrada koja se rotira, ono čujeno što se okreće za 360 stepeni. Možda te kontaktiraju ljudi za neki tamo njihov sajam, jel? Pa da, ništa nije isključeno. Pa bilo bi divno, evo Marko tu posreduj malo. Naravno. Sjajno bi bilo, zaista dobro. Ono što je karakteristično, ipak kada pričamo, sad kažemo skupi modeli, nema novca, nekako vezano je, čini mi se, prošle godine je takav slučaj bio, ne znam da li i ove, i često se došli na Beogradskom sajmu, prodaju se upravo najskupliji modeli, nekako oni najekskluzivniji. Pa da, to je ovako interesantno da se uvijek prvo prodaju najskupliji modeli, ali eto što se radi, svaka roba ima svog kupca. Mada je dosta bilo, naravno, i zainteresovanih za ovako modele koji su pristupačniji i naravno tu su svi banki i leasing kuće ovako maksimalno svojski potrudile da svojom etom tom nekom ponudom i svojim zalaganjem pomognu našim građanima koji su želeli da kupe neki automobil i da im na licu mjesta izračunaju rate na koje oni to mogu da plaćaju toku godina narednih. Tako da, bukvalno svako je mogao da nađe nešto za sebe na sajmu. Imali smo tu i neke, imali smo 4 srpskih premijera, pored 15-ak niških. Ja mogu od srpskih premijera da naglasim da je tu bio od Kije, znači 2 modela, Rio i Picanto. Takođe, tu Toyota Yaris odradila jednu promociju srpska premijera isto u pitanju i naravno BMW najnoviji model serije 1, evo Marko je malo pre pomenuo. Znači, to su bile te 4 srpske premijere na niškom sajmu automobila.
Ja vama dvoma ako želim uspeha u poslu pojedinačno, naravno ne sumnjamo da će negde titula ostati, verujemo, i naredne godine, da će se opet evo naći na štandu BMW-a, vama želim opet mnogo uspeha u radu, da se prošetam ovako, ja novinarski standard nije neki, ali da probam malo mi te modele, da se provozamo, napravim ovako jednu vožnju. Da nije problem. Nema, zašto da ne, naravno, mi se vidimo svakako prilikom evo nekog narednog dešavanja u kojeg organizuje City Marketing Centar, sada će on uslediti ovako, zimski period jeste period u kojem se organizuju evo sajmovi, vi ste tu, pa onako, među jednom od firmi koju u regionu ponajviše organizujete. Pa jest, mogu slobodno da kažem da City Marketing Centar ovako je veliki korak napred učinio baš u tom pravcu što smo eto pokrenuli i sajm automobila, sajm kozmetike i zdravlja, takođe tu sajm nekretnina investicija, sajm informatike, znači dosta toga radimo, ali u svakom slučaju ja se još jednom prilikom zahvaljujem oficijalnoj televiziji Zona koja je podržala nas i ove godine na sajmu automobila i naravno naravno pomenut ću tu i srebrne prijatelje sajma da ne zaboravim, jako sam im zahvalna. U pitanju je kozmetički studio Miracle koji je takođe ove godine i vaučare poklonio našim najljepšim devojkama. Pored Ivane tu su bile još dve devojke, jedna je proglašena za najfotogeničniju i ona je bila sa čini mi se Mercedesovog štanda, Jovana je u pitanju, devojka koja se zove Jovana, i takođe prva pratilja Ivanina, devojka sa štanda Renaulta, autocentra Krunić Miljana, takođe dobila poklon voucher od kozmetičkog studija Miracle, tako da evo, da se zahvalim i njima ovom prilikom i svima onima koji su nas podržali. Hvala vam puno. Divno. Hvala što ste bili moji gosti ovog jutra. Hvala vam tebi, Vladimire. 10:00. Kad vidite ovu brojku, sad ove 3:00, to znači da smo i došli do kraja našeg druženja za ovo jutro. Evo jedna lepa manifestacija u Nišu, još dosta će ih biti, nadamo se i pravom sajamskom prostoru. To će onda biti još lepše, još glamoroznije, privući će još nekih izlagača u Niš. Pošto je 10:00, ja ću samo reći da se vidimo i sutra od 7 sati. Umeđu vremenu pišite nam dobrojutro@tvzona.com, Facebook strana Dobrojutro TV Zona, do sutra u 7 sati u ime jutarnje ekipe. Ja vam želim sve najlepše i prijatan dan.